Ali da, htio sam da pokažem update na Gedžinoj kući. Kako se zove, morali smo skinemo oluke zato što smo nešto dorađivali, kako se zove, tako da će da se montiraju oluci, oluci se montiraju, ali gledajte ovo, braćo, gledajte ovo, čobra Aleksi, pogledajte ovo, mislim ovo nije očišćeno, ovo tek treba da se očisti, ali pogledajte ovo, WC, bato, kenjara, lavabo iza, ogledalo, bojler, tuš kabina, nisu imali vode, nisu imali kenjaru, nisu imali kupatilo, sad imaju sve, i kupatilo, i kenjaru, i vodu, i sve što im treba. Nisu imali struju, sad imaju struju, solarni paneli, tebra vošte 200. Znači, a zašto solarni paneli, a ne regularna struja? Zato što oni imaju neki problem o kojem neću odpričati zbog legalnih razloga, koji je nerešiv, nažalost. Tako da, solarni paneli, izmajmunisali smo ga 200. Također, ljudi su prozivali, kako se zove, kuću s polja, vamo tamo, nezavršenu kuću! I dalje je nezavršena, ali su ljudi našli tebra za pravo da prozivaju kuću s polja, tako da, kako se zove, ovde jebiga, ovde ima đubreta ispred kuće, ali jebiga, to treba da se raščisti malo, mislim ne malo, nego treba da se raščisti i treba da se asfaltira sve okolo, ne asfaltira, betonira, tebra. Neću ništa pokazujem, tebra, pokazat ću bre kuću kad se bude